Ćao ljudi, ja sam Anđa i ovo je moj novi video. Danas pravimo zugu u tegli. Pa da počnemo. Vanja, da, radiš nešto? Izlazi iz kadra. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video, ja sam Anđa, sve ste čuli, tako da hajmo samo da počnemo. Trebat će vam so, tegla, boje, kašika, 6 čaša i štapić za mešanje. Prvo ubaci jednaku količinu soli u 6 različitih čaša. Sami procenite koliko treba soli da stavite u svaku čašu u zavisnosti od veličine vaše tegle. U različite čaše ubacite različite boje i mešajte štapićem sve dok ne dobijete ujednačenu smesu u svakoj čaši. Kada završite sa mešanjem boja, to bi trebalo ovako da izgleda. Na kraju ubacite so u teglu po rasporedu dužini boja, ali posle svake boje malo protresite. I to je to! Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga Lajkujte, šerujte i pretplatite se moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao! Anđela, vidiš se u kameri, ne može da mogu. Šta? Rekao sam dugu. Video. U tegli. Hajmo! Da, najsmešniji dijel ne kao sad. Subscribe! A to me zašto takneš? Taj je bio dobar. Sram ti bilo. Oh.